U drugom delu ovog ispitnog pitanja pričat ćemo o graničnoj vrednosti funkcije više promenjivih, a pre te priče definisat ćemo rastojanje dve tačke u n-dimenzionom prostoru. Standardno euklidsko rastojanje tačaka je dato ovom formulom. Ja ću samo napomenuti da ukoliko je u pitanju dvodimenzioni prostor, to će možda biti jednostavnije, i tačka P sa koordinatama x, y, odnosno tačka P0, početna tačka sa koordinatama x0, y0. Standardno euklidsko rastojanje ove dve tačke je ono što smo i navikli da zovemo rastojanjem u analitičkoj geometriji, dakle kvadratni koren iz x minus x0 na kvadrat plus y minus y0 pa na kvadrat. Naravno, ukoliko pričamo o n-dimenzionom prostoru, tada postoji n ovih sabiraka pod kvadratnim korenom, što se kraće zapisuje u ovom ovde obliku. Osim standardnog euklidskog rastojanja tačaka, u upotrebi su još dva rastojanja. Ta rastojanja se obično obeležavaju sa d1, u smislu jednodimenziono rastojanje, i beskonačno dimenziono rastojanje, dakle d beskonačno ovih tačaka, i ja ću recimo za neke vrednosti tačaka P i P0, ako je recimo P, koordinate tačke P su 2, 4, a koordinate tačke P0 su recimo 1, 1. Šta je ovo rastojanje koje se obeležava sa d1? Dakle, to će biti zbir apsolutnih vrednosti razlika koordinata. Dakle, ovdje će to biti 2 minus 1, to je ova razlika po x osi, možda je ovdje bolje da stavim dvojku, i plus 4 minus 2 pod apsolutnom. Dakle, to je ovo rastojanje d1. Naravno, u ovom smislu, ako je rastojanje ovako definisano, rastojanje tačaka P i P0 je 3. Suštinski, ako to predstavimo u koordinatnom sistemu, možda će ovako biti jasnija priča. X, y osa, jel? Tačka 1, 2, pa neke to tačka recimo ova, tačka P, a ovo je 2, 4, dakle to će biti ovako neka tačka P, P0 i P. Šta znači da je ovdje rastojanje 3? Pa to znači da možemo da se krećemo samo duž x i duž y ose da bi iz tačke P0 došli do P. Dakle, ovo će biti prvi korak dužine 1, drugi korak dužine 1 i treći korak dužine 1, pa je rastojanje u ovom smislu d1 jednako 3. Naravno, ovo nije jedina putanja kojom se iz tačke P0 može doći do tačke P. Možemo ići ovako cik-cak, opet nam trebaju 3 jedinične duži da bi došli do tačke P, ili ovako. Dakle, najkraće moguće rastojanje između dve tačke, ali tako da možemo da se krećemo samo duž x, odnosno duž y ose. U smislu ove druge definicije, rastojanje tačaka P i P0 je jednako 2, jer je 4 minus 2 veće od 2 minus 1. 2 minus 1 pod apsolutnom je 1, 4 minus 2 pod apsolutnom je 2, veće od ovih vrednosti se smatra rastojanjem ovih tačaka. To je praktično najveće rastojanje po jednoj od koordinatnih osa. I sad ako tih koordinatnih osa ima n, dakle ako pričamo o n-dimenzionom prostoru, po svakoj koordinati nađemo razliku i najveće od svih tih razlika je zapravo ovo rastojanje. Osim rastojanja tačaka, od interesa je uvesti i epsilon okolinu tačke u n-dimenzionom prostoru. I slično kao što je definisana epsilon okolina na brojevnoj pravoj, dakle u jednodimenzionom prostoru, na sličan način se definiše i epsilon okolina neke tačke P0 u n-dimenzionom prostoru, označava se na potpuno isti način, i to je skup svih tačaka takvih da je rastojanje od zadate tačke manje od epsilon. Sad, u zavisnosti od toga, naravno, šta uzmemo, koju od ovih formula uzmemo za rastojanje dve tačke, možemo dobiti vizuelno različite oblike epsilon okolina. Ja ću sada dati 3 sličice i pokušati na njima da objasnim šta je epsilon okolina za svaku od ovih rastojanja. Dakle, ukoliko pričamo o standardnom euklidskom rastojanju, tada je epsilon okolina u dvodimenzionom prostoru zapravo krug čiji je poluprečnik epsilon, i u epsilon okolini se nalaze sve tačke unutar kruga.
Ova isprekidana linija kojom je kružna linija nacrtana označava da te tačke ne pripadaju epsilon okolini. Dakle, nemoguće je da rastojanje bude jednako epsilon, rastojanje je manje od epsilon. Ako uzmemo za funkciju, odnosno za formulu rastojanja dve tačke, ovo rastojanje d1, to onda znači da ako se krećemo duž x, y ose u dvodimenzionom sistemu, ne možemo preći više od epsilon duž bilo koje od koordinatnih osa. Dakle, ovo ovde rastojanje je epsilon, a to je zapravo pola dijagonale ovog kvadrata. A ako pričamo o d beskonačno, tada je rastojanje maksimalna razlika između bilo kojih odgovarajućih koordinata te dve tačke, što znači da zapravo u ovom slučaju pola stranice kvadrata jeste ovo naše epsilon, pa se pod epsilon okolinom smatra kvadrat stranice 2 epsilon, u ovom ovde drugom slučaju epsilon okolinom se smatra kvadrat dijagonale 2 epsilon za epsilon okolinu tačke P0. Osim epsilon okoline, potrebno je definisati još neke vrlo bitne pojmove, a da bi to uspeo da uradim, morat ću malo da oslobodim prostora. I pre nego što pređemo na ovu sledeću definiciju, možda nije loše napomenuti da ukoliko pričamo o trodimenzionom prostoru, onda je epsilon okolina zapravo lopta, odnosno sve tačke unutar sfere, u slučaju da je rastojanje standardno euklidsko. U slučaju rastojanja d1, unutrašnjost epsilon okoline je unutrašnjost kocke, čija je polovina velike dijagonale epsilon, a u slučaju mere, odnosno rastojanja d beskonačno, epsilon okolina je unutrašnjost kocke ivice 2 epsilon. Sad idemo na definiciju unutrašnje tačke skupa D. Dakle, P0 je unutrašnja tačka nekog skupa ako postoji njena neka epsilon okolina čije su sve tačke u skupu D. Mi ćemo nadalje smatrati da je rastojanje definisano na standardni euklidski način. Dakle, ako imamo nekakav skup D, recimo da je ovo skup D, tačka P je unutar skupa D ukoliko postoji neko epsilon, tako da su sve tačke epsilon okoline te tačke P0 u skupu D. Unutrašnjost skupa D je skup svih unutrašnjih tačaka i označava se sa interior D, int D. Skup je otvoren ako su sve njegove tačke unutrašnje. Možemo da povučemo paralelu u odnosu na otvoreni interval. Dakle, ovo je otvoreni interval ili ti epsilon okolina broja A, interval od A minus epsilon do A plus epsilon, i svaka tačka ovog intervala ima osobinu da njena epsilon okolina pripada epsilon okolini tačke A. Zapravo, neki interval koji sadrži tačku A i bilo koja tačka, ovo je skup D, sad sam se ja malo prešaltavao, ali svaka tačka ovog skupa D, otvorenog skupa D, ima osobinu da njena epsilon okolina pripada skupu D. Idemo dalje. Za neku tačku P0 ćemo reći da je granična tačka skupa D ako svaka njena epsilon okolina sadrži tačke koje pripadaju skupu D i tačke koje ne pripadaju skupu D. Idemo na sličicu. Evo nekog skupa D, to je neki krug sa unutrašnjim tačkama i tačka P0 je granična tačka skupa D. Zašto? Pa kako god uzeli epsilon okolinu oko tačke P0, deo tačaka te epsilon okoline pripada skupu D, a deo ne pripada skupu D. I kažem, to će važiti za sve tačke kružne linije koja ograničava skup D. Skup svih graničnih tačaka je granica skupa, označava se ovom oznakom, inače je ovo malo iskošeno, a D, koristit ćemo ga kod parcijalnih izvoda, nekad malo kasnije, i iza toga se navodi na koji skup se odnosi granica. Ukoliko skup sadrži sve svoje granične tačke, naravno taj skup je zatvoren. Paralelu možemo da povučemo sa zatvorenim intervalom u skupu realnih brojeva, dakle ako je ovo zatvoreni interval AB, same tačke A i B su granice ovog intervala, zato što svaka epsilon okolina tačke A i svaka epsilon okolina tačke B sadrži tačke koje i pripadaju, neke tačke pripadaju, a neke tačke ne pripadaju ovom segmentu. Isto to je i u slučaju n-dimenzionog prostora. Dakle, ovaj interval se zove zatvoreni interval ili segment, zato što mu pripadaju granične tačke A i B, a ukoliko
n-dimenzionoj oblasti pripadaju sve granične tačke, tada se i taj skup u n dimenzija naziva zatvorena oblast. Ja sam već upotrebio ovu reč oblast, iako je nisam prethodno objasnio. Dakle, u matematici oblast je otvoreni neprazan skup koji se ne može predstaviti kao unija dva neprazna disjunktna podskupa. Ako povlačimo paralelu, recimo posmatramo unutrašnjost ovog kruga, samo da to bude malo bolje, mi ni jedan ovaj krug ne možemo da predstavimo kao uniju dva neprazna otvorena disjunktna podskupa. Ako prepolovimo, recimo ovaj krug ovako nekako, i ovo je D1, a ovo je recimo D2, tačke sa ove prave neće pripadati niti skupu D1, niti skupu D2, jer oni moraju biti otvoreni. A otvoreni skupovi ne sadrže svoje granične tačke. U ovom smislu, čitav skup D je zapravo oblast. Mi smo malo čas definisali epsilon okolinu tačke P0, ali naravno okolina ne mora biti epsilon, okolina može biti bilo koji otvoreni skup koji sadrži tačku P0. Dakle, ako je ovo tačka P0, pričamo opet o dve dimenzije, bilo koji otvoreni skup koji sadrži P0 jeste okolina ove tačke. Evo recimo nekog otvorenog skupa koji sadrži P0, naravno taj skup može biti i drugačijeg izgleda, recimo trougaonog kada je reč o dve dimenzije, ili pravougaonog, ili prosto može biti nekakav paralelogram ili šta god mi to poželimo. I idemo sada na definiciju granične vrednosti funkcije više promenljivih. U slučaju funkcije više promenljivih, granična vrednost se definiše na sledeći način. Dakle, potrebno je da funkcija bude definisana u okolini neke tačke, ne mora biti definisana u samoj tački, ali je potrebno da bude definisana u okolini neke tačke. Evo recimo ovde epsilon okolina tačke P0 i kažemo da funkcija ima graničnu vrednost L. Ja ću sad ovde obeležiti tačku L i obeležiti nekakvu okolinu tačke L. Dakle, funkcija f preslikava okolinu tačke P0 u okolinu tačke L. Ako za svaku okolinu, dakle koliko god bila mala okolina tačke L, postoji okolina tačke P0 koja se funkcijom f preslikava u okolinu tačke L, tada kažemo da je L granična vrednost funkcije f kada P teži P0, odnosno kada svaka koordinata tačke P teži koordinati odgovarajućoj tačke P0. Zapisuje se na ovaj način. Dakle, suštinski isto kao i granična vrednost funkcije jedne promenljive, samo što ovde imamo funkciju više promenljivih i imamo u principu n koordinata. Sa ovo u nadvučeno je obeležena šuplja okolina tačke P0, dakle okolina tačke koja ne sadrži samu tačku. I ako je f, dakle vrednost funkcije bilo koje tačke u toj šupljoj okolini tačke P0, ako se vrednost funkcije nalazi u okolini tačke L, ta okolina je označena sa V u ovoj definiciji, još jednom kažemo da je granična vrednost funkcije f u tački P0 jednaka L. Naravno, definicija granične vrednosti funkcije može se iskazati i na epsilon delta jeziku, dakle preko epsilon i delta okoline, dakle što znači da ako je razlika dve tačke manja od delta, tako da se tačke P0 i P ne poklapaju, što je zapravo isto što i okolina, šuplja okolina tačke P0. Dakle, ako su tačke na rastojanju manjem od delta, tada se vrednost funkcije i vrednost L razlikuju manje od epsilon, onda bi ovde samo trebalo da nacrtamo ovako jedan kružić, dakle ova oblast V bi bila krug sa centrom u L poluprečnika epsilon. Apsolutno isto kao i kod funkcije jedne promenljive. I potpuno isto kao što se granična vrednost funkcije jedne promenljive može povezati sa graničnom vrednosti niza i u slučaju granične vrednosti funkcije više promenljivih možemo uraditi isto.
Reći ćemo, dakle, pričamo o nizovima tačaka u n-dimenzionom prostoru, da niz tačaka PK konvergira tački P0 ako rastojanje ovih tačaka teži nuli kada K teži beskonačnosti. P0 je granična tačka niza tačaka PK, a neophodan i dovoljan uslov da neki niz tačaka konvergira tački P0 jeste da svaka od koordinata tačaka PK zapravo konvergira odgovarajuće koordinati tačke P0. Ovu teoremu navodimo bez dokaza. I sada sam zbog nedostatka prostora obrisao onu drugu definiciju epsilon delta okoline granične vrednosti funkcije, jer treba navesti vrlo korisnu i interesantnu teoremu koja kaže da ako za svaki niz tačaka PK koji konvergira tački P0, niz odgovarajući vrednosti funkcija konvergira broju L, tada je L granična vrednost funkcije više promenjivih. Nešto slično kao što važi i za funkciju jedne promenljive. I ova teorema je vrlo zgodna jer ako imamo nekakvu okolinu tačke P0, dakle kako god se približavamo tački P0 preko nekih tačaka, to se vrednosti funkcije, samo ako da nacrtamo nekakvu okolinu tačke L, vrednosti funkcije teže vrednosti L, teže broju L. I to važi za svaki niz tačaka koji teži P0. Tada kažemo da je L granična vrednost funkcije. E sad, zašto kažem da se ova teorema može koristiti i vrlo je korisna zapravo u dokazivanju da neke funkcije nemaju graničnu vrednost, jer dovoljno je naći dva niza tačaka koje konvergiraju tački P0, a ne konvergiraju istom broju L, odnosno vrednosti funkcija ne konvergiraju istom broju L. I navešćemo sada primer. Najjednostavniji primer je recimo funkcija dve promenljive, naravno može se proširiti i na funkciju 5 promenljivih, princip je isti, f od x, y je jednako x puta y kroz x na kvadrat plus y na kvadrat. I očigledno je ova funkcija definisana na skupu r na kvadrat izuzev 0, 0. Dakle, x i y mogu uzeti bilo koju vrednost, ali ne smiju istovremeno biti 0. I sad, da li postoji limes x, y kroz x na kvadrat plus y na kvadrat kada x, y teže 0, 0? Dakle, ovo je pitanje. Naravno, možemo dokazivati preko, recimo, definicije epsilon delta, da li ovaj limes postoji ili ne i koliki je, ali možemo uraditi i sljedeće. Ako izaberemo da je x jednako y jednako neko k, tada smo dobili niz tačaka oblika pk sa koordinatama kk. I ako k teži nuli, tada pk teži tački 0, 0. Vrednost funkcije u tački pk je k na kvadrat, dakle x puta y je k na kvadrat, kroz k na kvadrat plus k na kvadrat, što je 2k na kvadrat. Kad skratimo k na kvadrat i k na kvadrat, dobijemo 1/2. Međutim, ako za x uzmemo vrednost m, a za y vrednost minus m, tada dobijamo niz tačaka pm, čije su koordinate m minus m, gde kada m teži nuli, niz ovih tačaka teži koordinatnom početku, dakle teži tački 0, 0. Međutim, u ovom slučaju vrednost funkcije u tačkama pm je jednak x puta y, to je minus m na kvadrat, kroz x na kvadrat je m na kvadrat i minus m pa na kvadrat je m na kvadrat, dakle dole će svakako biti 2m na kvadrat. I kad skratimo m na kvadrat i m na kvadrat, dobijamo minus 1/2. Dakle, za niz tačaka čije su koordinate jednake, vrednost funkcije teži 1/2. A za niz koordinata, za niz tačaka čije su koordinate suprotni brojevi, vrednost funkcije teži minus 1/2. To znači da ne postoji granična vrednost funkcije f kada x i y teže 0. I toliko što se tiče drugog dela ovog ispitnog pitanja.